Onaj ko nam čini nepravdu, dobro nam čini. Starče, kako bi trebalo da gledamo na čoveka koji nam čini nepravdu? Kako da gledamo? Kao na nekog svog velikog dobrotvora, koji daje zalog u Božju štedionicu, čini nas bogatima za večnost. Zar je to mala stvar? Zar da ne volimo svoje dobrotvore? Zar da im ne iskazujemo svoju blagodarnost? Isto tako bi i onoga ko nam nanosi neprijatnosti trebalo da volimo, da mu blagodarimo jer nam čini dobro za večnost. Nepravedni trpe nepravdu u večnosti, a oni koji nepravdu imaju, primaju radosno u večnosti bivaju opravdani. Neki pobožan porodičan čovjek doživao mnoge nepravde na poslu, ali on beše veoma dobar i sve trpeo bez roptanja. Došao jednom u moju keliju i sve mi to ispričao, potom me upitao. Šta mi valja činiti? Ovako čini, rekoh mu. Uzdaj se u božansku pravdu i božansku nadoknadu i trpi. Ništa nije uzalud, tako ćeš uštedeti u Božjoj štedionici. U drugom životu sigurno ćeš primiti za sve to što si pregurao u ovom životu. Ali znaj da dobri Bog i u ovom životu isplaćuje onog ko trpi nepravdu. Ako ne uvek njega samog, svakako će isplatiti njegovo dete. Bog zna, promišlja o svom stvorenju. Ako neko pretrpi do kraja, stvari će doći na svoje mesto. Bog sve ustrojava. Potrebno je trpljenje bez logike. Pošto Bog sve vidi, sve prati, treba se svecelo njemu i predati. Vidiš, Josif ništa nije rekao kada su ga braća prodala kao slugu. Mogao je da kaže ja sam njihov brat, ali nije. Pa je posle progovorio Bog, načiniši ga vladarem. Ali ako neko nema trpljenja, to je mučenje. Uvijek želi da mu se stvari dešavaju onako kako to njemu odgovara. Naravno, mir nikada ne nalazi, niti mu se dešavaju stvari onako kako bi to on hteo. Ako neko trpi nepravdu u ovom životu od ljudi ili od demona, Bog ne brine, jer nepravda duši donosi dobitak. Mnogo puta kažemo da nam je učinjena nepravda, u suštini mi činimo nepravdu, zato pazimo kako bismo sami sebe ulovili.